Sad će Šefik da vidi ovdje punici. Patike. Cipele, šta će, ne znam, ni ja. Ovo je polovno, ali nema veze otkud ona zna, bolan, jel polovno ili ne. Treba bi jedne ženske cipele, va. Jel imaš? Pa koji imaš najjeftinije? Imam 60 maraka najjeftinije. Nemoj me, ba, hoću ja punici da uzmem. Hoću punici da uzmem, daj mi neke 10, jel imaš? Ima 20 najniži. Dobro, hajdi. Evo, gledaj dobar cipela. Ali moraš i da staviš da sam ja platio 80. Stavi na njega cijen, bogat. Može bez remo, može. Znaš, šta ona zna, nema ona pojma. Pa dala mi je žena $100 da je kupim dobre cipele. Ne može tako. Gledaj, sada ga nađemo. Ovaj dobar. Za toga punicu, ovaj dobar. A to su isto opanci, jel de? Pa neka je, baš dobro. Pa njoj i treba i ko opanci, znaš. Ajde, treba bolje da bude. Dobro je, boga mi, hoće ja to punici. 15 maraka ove. Okej, daću ti 15 maraka, ali stavi da je 80, bogat. Može. Hajde. Cijena odmah da zapišemo. More, hajde, daj mi te, bogat. Dobro. Hajde da Šefik uzme punici, jedne, tako, imaš još jedne za jedno 10, pa da... Gledaj, evo ovako na ove, one su iste. Jesu li iste? Jeste, to je par. Ovo je par. A gledaj, sada može sandale da ju damo jedan. Ma neće ona sandale, ba, ne zna ona u sandalama hodat. Evo ovaj cipelja dobar. A to ima štiklo, ona će se polomiti, bolan, sva. Neće, bre. Neka osjeti. A nema veze i nek se polomi baš, šta me jedi briga. Hajde, nije moja mati. 25 ove su, najniža cijena. Dobro, hajde daj mi o te. To je znači 450 maraka ali napiši na njima da sam platio i na 80, boga. I njiha na 80? Ja, i njiha 80. To kradeš ti pare sebe? Ma ne kradem, bolam pare, nego zauhar mi da mi ostane koji dinar u džepu. Gleda tako da ti ostane malo kusura. A, dragi Bože. Može, zemo znači ovaj dva para. Tako ta dva para mi. Evo, jedan lijevo, jedan desna. Pa hajde, nema veze što nisu iste. Ne vidi, ona ne zna, ona bolam. Sad ćemo ti cijenu, napišemo. U kesu stavimo, a dajte novac, bre. Doći ti ja pare, ba, evo samo da odem da zamijenim, ba, nije problem za pare. A nosi cipele, jel ostavljaš? Nosim cipele, bolan. A kad se vrati da daš pare? Pa evo, sad ću se ja vratiti odmah. Može, hajde, zema, ali budi pošten. Ma, nosim punice, ba, nemoj zabavati.